Znači, najnovija patologija kojom su krenuli da me bombarduju posljednjih meseci je zašto brišeš komentare na YouTube-u i zašto blokiraš ljude na Twitteru. Mue. Koliko je to glupo. Znači, moj YouTube kanal je moj YouTube kanal. Ja ne znam šta tu ima nejasno. Znači, uopšte ne ulazim u to šta i ko je u pravu i kako je u pravu i da li je u pravu i da li nije u pravu i da li je rekao nešto ispravno ili pogrešno. Sve to nebitno. To je moj YouTube kanal. I na njemu će biti ono što ja hoću da bude. I na njemu neće biti ono što ja neću da tu bude. Znači, ako neko ostavi neki komentar, ja ne želim da taj komentar bude na mom YouTube kanalu. Neće ga biti. Ja ne znam kako drugačije to da nacrtam. Ako se neko pojavi i ja ne želim da taj neko ostavlja bilo kakve komentare na mom YouTube kanalu, njega neće biti na mom YouTube kanalu. To je moja kuća. I onda dolazi mongoloidni komentar, to je cenzura. Izvini, sam ti ugasio internet? Šta, ne razumem. Znači, ne možeš na mom kanalu da radiš šta ti hoćeš. Kraj. Isto kao što u mojoj kući ne možeš da radiš šta ti hoćeš. Kraj, bre. Moja kuća, moj kanal. Ako ne želim neku budalu da gledam na Twitteru šta lupeta, ide na blok. I uopšte ne postoji rasprava. Nema mesta diskusiji o tome. Niti ću ikada bilo kome da objašnjavam zašto sam obrisao neki komentar ili zašto sam neku budalu blokirao. To je moj izbor i moja stvar. A oni su i dalje slobodni da lupetaju gluposti i rade šta god hoće po celom internetu. Ali ne na mom YouTube kanalu. Znači, ta patologija da kmečite o tome kako sam vam obrisao komentar ili kako sam vas blokirao na Twitteru, to je samo vaša bolest, ja s tim nemam ništa. Niti me zanima, niti ću ikada da vam objašnjam zašto sam to uradio. Niti vama koje sam obrisao, niti bilo kome drugom. Prema tome, bukvalno tišina.